Za sutra imate domaći. I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i za sutra imam domaći. Da, znam, koliko god to tužno zvučalo, istina je. I kada već imam domaći, zašto ne bih snimio video kako ga radim? Ali pre svega, kako uraditi domaći? Zdravo! Vidim da vas zanima kako uraditi domaći. Epa, imam dobre vesti za vas. Došli ste na pravo mesto, jer ja, domaćin Zadačić, znam 5 načina kako uraditi domaći. Kapirate, tako sam dobio ime. Domaći zadatak, pa domaćin Zadačić, domaći Zadačić, zadatak. Kapirate? Ne, a? Okej. Da pređemo na stvar. Prvi način je jednostavan. Uzmite hemijsku, uzmite svesku i uradite domaći. Okej. Ovo je previše teško. Ali to je verovatno previše teško za vas. Tako da ne brinite, znam ja još 4 načina kako uraditi domaći. Drugi način je također jako jednostavan. Zamolite nekog štrebera da uradi domaći umjesto vas. A daj, brate, molim te, puno bi mi značilo. Samo još ovaj put. Dobro, važi, kupit ću ti novu zbirku iz fizike. Dobro, znači slikat ću ti zadatke koje treba da mi uradiš, ti samo to uradi, slikaj i pošalji mi na Instagramu. Kako to misliš, nemaš Instagram? Onda Face? Mogao bi preko Face-a da mi Nemaš ni Face, zar ne? Gde živiš? Evo, doći ću do tebe i zajedno ćemo da uradimo domaći. Živiš na 9. spratu. I ne radi lift. Da, ajde, čućemo se. Ćao. Treći način. Ali ako možda taj vaš štreber živi na 9. spratu i ne radi mu lift, onda verovatno i taj način otpada. Ali srećom, tu je i treći način. Verovatno ste čuli za onu poznatu rečenicu: izvinite nastavnice, pas mi je pojeo domaći. Na taj način nastavnica neće moći da proveri da li lažete, jer ne verujem da će voditi vašeg psa na ispiranje. Tako da treći način je... Ja nemam psa. Imam samo onu kornjaču. Ako nemate psa, ni to nije problem. Čak i kornjače mogu pojesti nečiji domaći. Sad ću vam pokazati kako. Znači, uzmete kornjaču, ne, otvorite ne. Usta, što više... Ne želim to da vidim. 3 načina sam vam rekao, a vama to i dalje nije dovoljno. E pa onda se pripremite da čujete... Četvrti način. Nađite nastavnicu koja vam je dala domaći. I onda je... Ovo je malo preteruje. I dalje ti nije dovoljno. I dalje nisi uradio domaći. E pa, dosta je bilo. Nemanja... Njenci. Nastavnice? Da, tako je prošao moj domaći. I eto, nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, puno bi mi značilo da ostavite like kao znak podrške. I ako ste novi, ostavite subscribe i stisnite ono zvono pored njega. I pišite mi u komentarima da li vi radite domaći. I zašto ga ne radite?
Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!